Pozdrav, naravno, za svaki petak je ona kod nas u radiju. Do kraja će tako biti, je tako se cijeni neko. Svaka ti čast, Janjuše. Tako da. Evo ga, s nama je naravno, tu je to došao i Đole. Dobran, Đole, kako si? Dobar dan svim gledalcima i vama, ljudi. Hvala što ste me pozvali. Nikad lošije. Eto. Vidimo da si u nekom lošem stanju. Vidimo da si, ali evo, Janjuše, nastavit ćemo naš razgovor. Vidim da evo, imamo baš poziv sad evo, upravo neverovatno leto. Evo, baš. Neverovatno i Tanja Jovićević je upravo sada na vezi. Upravo na vezi. Tanja, dobar halo, dan, halo, Tanja. Halo. Halo, ekipa, di ste? Pozdrav, šta radite, kako ste? O, Tanja, pa kako si, šta radiš? Jo, evo, drugari, posebno pozdrav za tebe, Kariću. Hvala ti što si prema meni bio okej, što si me ispoštovao što se tiče hrane. Bog te blagoslovio. Ja bi zaista, eto, ja sam u etno selu kod Baneta Đokića. Jo, me prihvatio. Tamo si, Tanja, jeli? Jo, ljudi, nisam znala da je ovako ekstra ovde. Jo, Janjoše, nisam znala da si ovde uživao. Ovde su ostali čak neki ostaci od tebe i svašta nešto sam ovde našla. Kako se snalaziš, Tanja, reci mi? I ekstra je, Bane me hrani, uživam, jedem napokon sir, mleko što sam volela, mada sam malo slabiji jela. Pozdrav sa mog Đoleta. Đole, voli ti keva, ti si za mene uvijek bio duhovni vođa i ostaćeš. Jebi ga, morala sam da stavim ša, obećao mi je pesmu, valjda će mi Boga blagoslovio ispuniti to, ša, buraz, živim za rock'n'roll, znaš sve, Eto, Đole, čuo si Tanju, da li imaš nešto da je možda kažeš? Pa, dok je na vezi, mislim, evo, imaš priliku da je... Da je se obratiš. Da je se obratiš. Tanja, ej, nadam se da si okej, stvarno, znam da živiš za rock'n'roll, eto, ja se nadam, Kevo, da će ti ispuniti tu želju, eto, da se opet vratiš u svet muzike i to. Đole, ne brini se, jo, evo, Bane te sad pozdravi, pozdravio i baš jedva čeka i ti da izađeš da živimo, ja sam sve organizovala, želim svi da dođete i da vidite kako ja igram na bini, voli vas sve za drugari, ajde odo da pevam, Bog vas blagoslovi, ljudi, nemojte se tući, ljubi vas Keva. Ako može, evo, sve najbolje, Tanja, naravno, evo, veliki pozdrav i od mene. I za Baneta Đokića, evo. I za Baneta Đokića. Ako bi mogli jednu pesmu da nam, eto, otpevate sad, dok ste na vezi. Za sve za drugare, eto, da se oprostimo. Evo, nije Keva će ispuniti sve, Bog vas blagoslovio. Tako da, čujte. Nađi me, da ti ruke svoje dam. Nađi me, da ti ruke svoje dam. Bog vas blagoslovio. Hvala, Tanja, puno. Dođite, hvala, čujte Tanja. Mene uvek, pozdrav. Hvala velikom šefu što mi je omogućio da dođem ovde. Bog i njega blagoslovi. Hvala, Tanja, puno. Eto, vidimo se za 4 mjeseca. Tako da nadamo se da će biti na finalnoj žurci, da će doći, da će ispoštovati Tanja. Tanja, eto, meni je baš drago što sam je upoznao, eto, meni je čast, tako da, Janjuš.